veče, poštovani gledaoci. Prava je jesen na početku oktobra. U celoj zemlji pada slaba kiša, u Podunavlju i Pomoravlju duva košava, udari su najjači u Južnom Banatu, gde čitavog dana dostižu 70 km na čas, a temperatura je 7-8 stepeni niža nego prethodnog dana. U većini krajeva bila je oko 10. podeljka na Celzijusovoj skali, što je desetak ispod uobičajenih vrednosti za prvu dekadu ovog meseca. I narednih sati bit ćemo pod uticajem oblaka koji će u toku noći još i sutra ujutru mestimično uslovljavati kišu. Po podnevnim satima ipak ta oblačnost odlazi istočnije pa će biti i perioda sunčanog vremena, ali ne za dugo. Iznad Sicilije jača ciklon koji će uticati na vreme u našoj zemlji već za vikend donoseći obilnije padavine. Ostajemo narednih dana pod uticajem sveže vazdušne mase. Temperatura u većini gradova neće prelaziti 15. podeljak na Celzijusovoj skali. Za vikend pašće oko 30 litara kiše po kvadratnom metru, lokalno i do 50 litara, ali znatno veće količine padavina očekuju se u našem regionu. Danas bilo u Beogradu, a kiša bi trebalo da prestane da pada već u jutarnjim satima i da petak bude ipak prijatniji. U jutarnjim satima živo u termometru na 10. podeljku, najviša dnevna 14. A u Južnoj Karolini nastavlja se borba sa poplavama i navujalim rekama. 19 osoba izgubilo je život. A u našem regionu narednih dana sve više oblaka za vikend i jake padavine. Biće osetno svežije nego što je uobičajeno za početak oktobra. Živo u termometru u većini gradova oko 14. podeljka. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji.